Da ju tiše prvo. Tebi muzika samo smeta, a vidi kako Paolo Conte kaže dođi sam. Inače, Miodrag voli tišinu u autu. Volim da slušam cilindre, pneumatike, oslanjanje. Automobil je živ organizam i nikad nisam razumeo ljude koji napanje muziku u automobilu umesto da uživaju u toj najlepšoj muzici koju stvara jedna mašina. A tu muziku smo počeli, Lidija, slušao davnih dana, ja još pre 50 godina, recimo, a 32 profesionalno. Obzirom da je sada 32 godine od pojavljivanja prvog broja časopisa, kultnog časopisa Vrele gume, na naslovnoj strani je bila Mercedes C klasa. Prva serija C klase, Vitamin C, tako su je svi zvali u naslovi. Evo nas sada 32 godine kasnije, takođe u Mercedesu C klase. Tada je naš prvi urednik časopisa Peđa Jovanović napisao da je ovo mala S klasa. Pročitat ću vam citat sada iz tog teksta. Ipak stoji konstatacija da je ovaj, pod navodnicima mališa, tipični Mercedes, možda čak dizajnom uspeliji od nove S klase. U ovom broju vam prikazujemo test Mercedesa C200D. Dobro, da se mi sad vratimo automobilu koji testiramo. Ono je bio C200 dizel, a ovo je Mercedes C220D. Sad ljudi moji, ja kad izgovorim ovo 220D, moje srce zaleprša u ova neka električna vremena. Ili su hibridi, ili su električni automobili. Moram da dodam, pre 32 godine napisali smo istoriju. Čuvena tromost Mercedesa skoro da je u potpunosti nestala. Vozilo sluša svaku vašu komandu volanom, a da time ne postane nervozno. Ta osobina pričinjava svakom vozaču užitak u vožnji. Poredeći se sa C klasom, prethodnik je Mercedes za dedice. To je bio moment kada je Mercedes u svojoj 140 godina dugoj istoriji raskrstio sa imidžom da je za one samo starije. Slažeš li se ti sa tim danas? Slažem se potpuno, ali šta imaju zajedničko? Osim same konstrukcije da limuzina, imaju i zapreminu motora i broj cilindara. Dizel agregati od 2 litre radne zapremine, sa tim što sada ovaj naš novi Mercedes C220D ima i električnu pomoć. Dakle, više ne možemo bez elektrike, a vidjet ćemo i zašto je to dobro. Dokazano je nemam ukusa, da pitam Lidiju šta misli o interijeru i uopšte o samom dizajnu. Meni sasvim godi da u ovako maloj limuzini se osjećam kao da sam u S-klasi. Kabina je potpuno izolovana, ja mogu da slušam moju muziku, koja je naravno fantastična. Ono što ja odmah moram ovako u startu da sad sa vozačke pozicije kažem da sedim kao je u svakom Mercedesu dobro. Sedište bi moglo biti malo šira, to je ono što sam zamerio novoj generaciji Mercedesa. Ja to ništa ne zameram, volim kad me sedište zagrli. Ono što je jako bitno, izrazito su dugačka, može lepo da se sedi u njima, što je jako važno za ono zašto je Mercedes najviše namenjen, a to je za vožnju na duge etape. Centralna konzola je ugojena, jako malo ima mesta za sitnice, to je jedna od ozbiljnih zamerki. Moram da kažem da mi se dopada što je mala i jednostavna instrument tabla. Zapravo mislim da automobili treba budu vrlo jednostavni i intuitivni za upotrebu, da ne moraš da se pripremaš kao da ideš na kolokvijum da bi ga koristio. I ima jedna dizajnerska fora koja me stvarno oduševila, a vidim da je to sada popularno novi dizajnerski rukopis, a to je ova centralna konzola koja podsjeća na rep delfina. Vidim da su i prekidači u tom obliku, a i u novom GLC električnom i u svim novim modelima to je dizajnerski rukopis koji zaista je divan. Zato je dobro da i ona bude. Kad radimo recenziju, ali ja ovo ne bih primetio još za 2 veka. Ajde malo da se vratim kada je rekla Lidija, instrument tabla je mala i nije tako mala, ne znam koliko je tu inčima, ali na njoj je sve ovako dobro smešteno. I ono što mi je jako važno, imam do duše digitalizovane instrumente, ali su u onom klasičnom stilu okruglih, automobilskih, sportskih instrumenta koji meni sve prikazuju i osjećam se stvarno da se nalazim u automobilu, a ne za komandama nekog Embraera ili šta ja znam. Ili usisivača iz Kine. Ili recimo usisivača iz Kine. Samo se još malo vratim na vozački osjećaj, volanje izvanredno precizan. Ono što nisam rekao da je Mercedes C220D firmatik, tačnije automobil s pogonom na sva 4 točka,
da imamo 9-stepeni automatski G-Tronic menjač i da su zapravo ovaj dizel motor, električni motor od 20 konjskih snaga i njegov menjač fantastično nekako složni i samim tim do maksimuma iskorištavaju svaki procenat snage koji imaju. Deklarisano posjeduje 200 konjskih snaga, od toga 20 su električnih. Tih 20 električnih konjskih snaga ima čak 200 Nm obrtnog momenta, a sve zajedno ovaj automobil ima 400 Nm obrtnog momenta na svega 1800 obrtaja. Zašto je ovih 200 Nm u električnom motoru strašno bitno? Mercedes C 220D, ovaj koji sada vozimo, je jedan od startnijih automobila na onim međubrzanjima. Od 0 do 100 stiže za 7,4 sekunde, to smo već videli 100 puta. Maksimum brzina je 239 km/h i to nije ništa što impresionira, ali ako se vozimo 80 km/h treba preteknemo kamion. To ovaj automobil radi u momentu. Vezano za ove tvoje reči, ponavljaš se. Kaže, podnaslov tromost pada u zaborav. Čuvena tromost Mercedesa skoro da je u potpunosti nestala. Trenje guma se jedva čuje pri vožnji, a i strujanja vetra su skoro nečujna pri velikim brzinama. Pošto su svi izvori buke redukovani na minimum, zvuk motora postaje preglasan. Sada to nije tako. Izolovan je automobil iz polja i iznutra i motor je naravno utišan, pa samim tim su imali manji zadatak da prave te izolacije. A ono što ja moram da dodam i što sam više očekivao i što je onom prethodnom bilo više mesta na zadnjoj klupi, iako ovde sada raspolažemo sa 455 litara prtljažnika, dakle solidan prtljažnik, zadnja klupa bi morala imati veći komfor ako želimo da ovo bude, da kažemo, jedna limuzina ili jedna mala limuzina. To ovde nije slučaj kad sedimo ovako nas dvoje zavaljeni lepo. Dakle, u svakom slučaju, ukoliko želimo nekog da vozimo nazad, morali bi malo da se stisnemo. Hajde da te pitam nešto. Koja je tebi prva asocijacija kad izgoriš Mercedes 220 dizel? Vozi ga, brate, i ne misli ni na šta. Ja sam vaspitan da je Mercedes najbolji auto na svetu i sad radim posle Moskvića, naravno. Da, a šta misliš koliko će ovaj motor da traje? Pravo pitanje, sad će svi da... Graknu. S obzirom da ovi Mercedesovi dvolitarski i turbo dizel agregati traju i po 300 do 500 km bez ikakvih problema, sad ovaj koji još ima pomoć električnog motora koji mu je zapravo još više olakšao rad prilikom preticanja, ima moderniji menjač, pogon na sva 4 točka, ja mislim da su oni neuništivi ukoliko sad taj električni motor nešto ne pokvari što se tiče same izdržljivosti celog ovog mehaničko-elektronskog sklopa. U svom slučaju ponaša se izvanredno i objektivan i subjektivan utisak o njemu je izvanredan, takav kakav može da bude u Mercedesu. Svemu tome što si sada ti rekao, ja bih dodala i koeficijent otpora ove limuzine, koji iznosi 0,24, što je potpuni pobednik u ovoj klasi. Da, očigledno je da već ova karoserija je spremana i za električni automobil i da će to zapravo biti njena budućnost. Ono što možemo nazvati nedostatkom to je da je ovaj Mercedes C klase težak preko 1700 kg, dakle ima ozbiljnu masu. Čekaj, zašto je tebi 1700 kila mana? Meni nije. Ti kad zatvoriš ova vrata, to je zvuk punih vrata. Da, neću ljutiti. Pa nije. Auto treba da bude tapaciran, brate, ili masivan. Pa dobro, ali u toj težini verovatno bar neki 100 kilograma otpada na bateriju hibridnog sistema koja posjeduje 0,9 kWh kapaciteta. Ta električna baterija uvek ima dovoljno energije. Pitanje, limuzina ili SUV? Da. Da budem iskren, ja poslednjih 10 godina nisam pogledao ni jednu limuzinu. Evo sad kad se ovako nađem u toj limuzini, onda počnem da razmišljam, a zašto srljamo svi u taj SUV? Jedina razlika, jedina bolja stvar SUV-a u odnosu na limuzinu je, bar po meni, pozicija sedenja i ono lakoće ulaženja i izlaženja iz automobila. Bole te leđa? Pa ne, nego jednostavno bolje vidim nekako put, lakše ulazim, izlazim, pa što se tiče onog, ja sam kupio SUV da stignem na Kopaonik jednom godišnje, evo ja vam ljudi garantujem da ću sa ovim automobilom, sa ovim pogonom na sva 4 točka, sa dobrim zimskim pneumaticima, stići daleko koliko i bilo koji prosečan ovaj visokoserijski SUV. Jednostavno i ovoj limuzini kao i SUV-u imamo praktično isto prostora, isti komfor, mnogo bolju aerodinamiku i mnogo manju potrošnju goriva.
I za kraj cena. Nije još kraj. cenu ćemo, nema otići nam. A tome najbolje svedoči zapravo i potrošnja ovog automobila koji iznosi između 4,5 i 6 litara dizela. Na 100 pređenih kilometara. Izvini Lidija, mogu čak i da dodam da na otvorenom putu je ta potrošnja, ako vozimo 90 na sat, i ispod 4 litra dizel gore na 100 pređenih kilometara. Ma daj, molim te. Još i tebi sipa malo u džep da imaš. Pa nije li tako, si znaš. 4,5 litre je u redu, ne smanjuj cigo, mislim. Ajmo, neka bude 4,5 litra, verujte mi da može da bude i manje. Pa kad preračunamo da ovakav električni automobil na otvorenom putu troši 20 kWh električne energije, a da će kilovat platiti 80 centi, za 100 km mi ćemo platiti nekih 16 € električnu energiju, dok nas ovih 4,5 ili 5 litara dizela neće koštati više od 8-9 €. Po ovim cenama u Srbiji. Eto možda i najbolji primer gde ide današnja automobilska industrija i argument da je nekad klasika mnogo bolja od ovog neproverenog što sada dolazi. Ne bih rekla neproverenog, nego digitalizovanog. I mislim da dolazi vreme gde ćemo mi svi ove analogne automobile da dobro čuvamo, da ih parkiramo u neku garažu ili da ih stavimo u trap i da čuvamo za neka buduća vremena gde će automobili biti svi povezani preko interneta i da će neko drugi odlučivati o našoj slobodi kretanja. Sad zapravo možemo reći da je ovo jedna od poslednjih mohikanaca mehaničkih automobila i koji neće moći neko da za 5 ili 10 godina isključi, jer niste recimo obnovili pretplatu ili niste platili kaznu. Prema tome, ovo je auto koji treba kupiti i nikad ne prodati. Tako je, a da bi ga kupili, bar kako piše u cenovniku, startuje sa nekih 59.000 €. Znamo dobro da je Mercedes u baznoj verziji opremljen kao plug-in. Tu još moramo dodati nekih 10.000 € za celokupan ovaj paket opreme, što bi rekli za 70.000 € moći ćete da kupite, pa siguran sam, bez obzira koliko danas imate godina, vaš doživotni automobil koji neće zavisiti od digitalizacije. Pa meni ne treba baš toliko dugo da traje. Aj, želi. Doviđenja.